da je tako, složili smo gumu, sad hvala Karlu, opet još jednom, on je sve nije dao. A snimaj mene. Aj čekaj. Aj, hoćeš ti prvi, pa ću ja, budem ja za tobom. Pa neću. Idem! Sinko ti paki, da mi ne mogu za to. Sinko ti paki, ne mogu za to. Opa. Nisam točno. Dobro, hop, čup. Bila je brza vožnja. Si ti otišao na one ležeće, tamo one zadnje, pred skok? Ja ne. Aj. Aj. Češ da idem ja na veći ili manji? Ćemo to kasnije. Kaj, ćeš idem ja sad? Idem ja sad, aj. Odi za mnom, sad. Prve tančice se nisam, moram se pokupiti. Jer mi su mi ove tančice skliske ovako. Sad će Karlo preuzeti kameru. Dok se ja probam. Hvala će Karlo kameru uzeti. Ama! Hoćeš kameru? Ja sam moram preput. Ja moram snimiti svoju perspektivu. Idem. Da. Ništa. Dobre. Činilo mi se kada malo grebe za ovo. Čini mi se kada da malo grebe. O. Ma dobro je, ali me jebe. Je li dobra kamera? Aj. Što si ti obuo te?
Ne znam ko ide. Ne, on ide uzeti veliki zalog. On ide uzeti to. Ideš ti ili? Ajde. Pazi, nemoj se razbit. Pa kažem, pazi, nemoj se razbit. Jedan lik je drasao i polomio se. Neki lik, znači ovako svem dijelom ide skok i ovako tu padne na gumu i polomi se. I onda ide sljedeći i kaže ja se bojim kad je ovaj pao na jaje. Da. Što su napravili? Nisam vidio. Čekaj ja sad. Hoćeš ti ga upravo ili? Daj mi torbu. Čekaj. Moram popit vode. Ovi neki skokovi su jako napravljeni, jako opasno. Tamo imaš neki baš lijep napravljen skok. I na kraju ti je na doskoku, to bi valjda trebao biti doskok, rupa, znaš kaka. Ovako, znači ide ti tu skok, gledaj, skok, ideš tu skočiš i tu ti je kao doskok, uđe ti tu neka rupa s vodom. Pokazat ću ti tamo negdje. Aj čekaj, moram... Kako hoćeš? Daj tamo na wall rajdu, uzmi samo kameru mi iz glave pa da me snimiš pa ću ja tebe. Na onom wall rajdu. Nemo, može ti ispast. Ja kad dođem tamo kad siđem s bicikla ti